Jedna naša poštovanka je u učionici skoro postavila pitanje da li postoji tabela ili da li je moguće na jednom mestu pojasniti sve vezano za uzgoj kupusarica. Šta se kod njih orezuje, šta se radi kada one niknu, na koji način se hrane. S obzirom da to ne može da stane u tabelu, odlučili smo da snimimo epizodu Vodič za uzgoj kupusarica. Ono što najčešće zbunjuje baštovane, naročito početnike, kada pogledaju naše kalendare ili kada dobiju sam projekat motivacioni bio bašte, je termin kupusarice koji stoji i u kalendarima i u projektima. I sada ću svima vama da pojasnim šta podrazumeva termin kupusarice. On podrazumeva sve one vrste kupusarice koje uzgajamo tokom sezone, kao što su kupus, kelj, lisnati keljovi, tu spada i raštan, zatim kelerabe, različite vrste kelerabe i Hofmanova keleraba, karfiol, brokula, prokelj, brokuleti. Dakle, mi na jednom mestu imamo oznaku za kupusarice. Tu ne spadaju kineski kupus i pak čoj, zato što se oni prilično razlikuju po negovanju, načinu presadnje i kasnije, naravno, po roku setve. I sledeće što je potrebno razjasniti jesu termini setve kupusarica. Prvo počinjemo u decembru. U decembru u okviru decembarske presade radimo sve vrste kupusarice. Pogledat ćete decembarske kalendare koji su izloženi u čitaonici. Nakon toga imamo februarski kalendar, zapravo februarsku setvu kupusarica. Nakon toga imamo obavezan majski rasadnik, a majski rasadnik podrazumeva pripremu za sve ovo što vidite sada i julski rasadnik koji ima ograničen broj kupusarica. Dakle, sve kupusarice u bašti sejemo 4 puta tokom sezone u okviru edukativne platforme Trag biljke. Na pitanje kako treba da izgleda sadnica koja je spremna za presadnju, odgovor je upravo ovako. Ima dobro razvijene centralne listove, u ovom slučaju 3 centralna lista, bočni listovi se ne računaju i ova sadnica je potpuno zrela za presadnju. Kada ovako čvrstu sadnicu ubacite u baštu, ona se sigurno prima. Takođe, još jedan je uslov važan, da sadnice sadite kada je oblačno ili kišovito vreme, tada se ona zaista prima bez nekakvih velikih zalivanja. Uzgoj presade nije uvek jednostavan. Dovoljno je da stavimo seme preko supstrata i da dobijemo sadnicu, ali vrlo je komplikovan uzgoj sadnica u decembarskom rasadniku, pa i u februarskom rasadniku, a manje je komplikovan u majskom i u julskom rasadniku. Razlog je to što su vrlo niske temperature vani, a visoke temperature u stanovima, a kupusarice ne mogu da se uzgajaju u zatvorenom prostoru. Zato je važno da znate da se u decembarskom rasadniku, pa i u februarskom, stavlja mnogo manja količina semena, jer nam je potrebno mnogo manje kupusarica, jer ona ne podnose visoke temperature kroz sezonu, ali zato je važno da proizvedete ogromnu količinu sadnica u maju. U maju se sam majski rasadnik nalazi u bašti. Uzgoj kupusarica je najjednostavniji. Stavite seme u supstrat ili zemlju, nikne sadnica vani na otvorenom polju pod idealnim uslovima i zaista dobijete upravo ovakvu sadnicu. Ovo je sadnica kelerabe uzgojena u julskom rasadniku. Kao što vidite, ove su kupusarice zaista vrlo brzo napredovale, iako je u pitanju majski rasadnik koji je ubačen od 15. jula, imali smo ekstremno visoke temperature, održale su se, uredno su bile zalivane, ali ja bih sada htela da pričam više o ishrani kupusarica. Kupusarice su azot zavisne kulture, tako da je njima potrebno obezbediti dovoljnu količinu hraniva ili dobro uhranjen perma model koji na sebi ima resurse za azot. Ako to niste odradili, onda je potrebno da dodajete tekuća biljna đubriva koja u sebi sadrže azot, ali ne samo azot, već i fosfor i kalcijum. Ovde se nalazim ispred boranija s razlogom, zato što želim da pričam o ishrani kupusarica. Vidite, ja svoje kupusarice nisam dodatno hranila. Tu sam povremeno, dok sam snimala, pravila neke preparate, isprobavala na njima. Zapravo su permamodeli jako dobro nahranjeni. Sve ovo što vidite jesu resursi za azot. Sada je važno da mislite o ishrani permamodela sada kada imate puno resursa. Ja sam na svoje permamodele gde sam
sam predvidela zimsku zonu, stalno stavljala resurse za azot. Imate u čitaonici tabele gde vam piše šta je sve resurs za azot, pa recimo evo oko mene to je detelina koja se stalno stavlja. Resurs za azot su vam cime krompira, zatim ostaci paradajza, evo upravo gledam paradajz, kao što sam rekla, sve mahunarke. Tu je došao grašak, tu je došao bob koji sam skinula. Dakle, stalno nadograđujete vaše permamodele s resursima. I takođe je jako važno da isplanirate kupusarice i za mahunarke. Dakle, predkultura za kupusarice su grašak, bob ili različite vrste, pre svega niskih boranija. Kao što sam rekla, ovo će biti vodič za kupusarice, pa ćemo sada krenuti o svakoj vrsti posebno. Ja se sada nalazim ispred kelja i ono što sve vas zanima jeste šta je to specifično kod uzgoja kelja da biste dobili onako velike glavice. Kao prvo morate da znate da je kultura duge vegetacije i da će ona dugo razvijati te svoje glavice. Nekada ga možete ubaciti u aprilu, ostaće vam do kraja sezone. Ja sam imala sreću da su se svi uglavičili na vreme, kao što sam rekla, dobro su uhranjeni permamodeli, tako da će i ovaj da se uglaviči vrlo brzo. Ono što je najvažnije kod keljova jeste samo da ubacite sadnicu, da dobro nahranite permamodel i da skidate bočne listove onda kad počne da se glaviči. Sada ćete videti kako to zapravo izgleda. Kada kelj počne da formira svoju glavicu, vidite on je već počeo da se uvrće, tada je važno da mu skidate donje bočne listove, kao što je recimo ovaj. Ako je list oštećen, koristite ga za nadogradnju, odmah spustite tu pored kelja. Ukoliko nije oštećen, list je jestiv. Uvek skidate po 3 bočna lista. Na taj način oslobađate prostor i za ove kulture koje se nalaze iza. Recimo, evo ovde se nalazi cikorija, tako da sam ja na ovaj način oslobodila prostor i za nju. Recimo, ovi listovi su dobri, tako da ću ja napraviti uštipke, smuti ili bilo kakvu čorbu sa ovim listovima. Skinula sam 3 lista, to je za početak dovoljno. Kada se razvija glavica, ponovo pratite i skinete još 3 lista. Kada je u pitanju karfiol, karfiol je vrlo specifičan po tome što morate u jednoj fazi da obratite pažnju da li se razvija centralni deo, u pitanju je plod. Taj njegov plod je zapravo cvet. To je ona velika bela gruda koju želite da uberete i zbog čega ga zapravo uzgajamo. Kao prvo, svi delovi karfiola su jestivi, i list, koren, stablo. Kada počinje da se uvrće centralni list, tada je vreme da vežete karfiol. Karfiol se vezuje upravo ovako. Dakle, sakupite sve listove na vrh biljke, iskoristite bilo kakvu gumicu i tada obezbeđujete da taj beli cvet, odnosno beli plod zbog koga uzgajate karfiol, ostane beo. U suprotnom, ukoliko ne napravite ovako nešto, odnosno ne povežete listove, vaš plod će biti tamno smeđe boje i dalje je jestiv, ali je vizuelno neprihvatljiv, nekada čak može da bude i truo. Dakle, na taj način rizikujete da izgubite plod. Najvažnija stvar je ta vreme kada treba vezivati karfiol. Zapravo, jako je bitno da pratite ovu centralnu tačku. U centralnoj tački, kada počnu da se uvrću listovi, evo sada ću vam to pokazati, kada počnu ovako da se uvrću listovi, samo raširite i proverite da li počinje da se formira mali plod. Evo ovde počinje da se formira mali plod i vreme je da se zatvore listovi. Oni se samo pokupe na ovaj način, gumicom, i to je jedina vaša aktivnost oko karfiola. Pada kiša, kisnem ja, a kisnu i kupusarice, što je velika radost za mene, jer one zaista vole upravo ovakvu kišu. U mom selu ova kiša se zove kupusnjača. Dakle, kiša koja zaista kvasi kupusarice. Sada sam došla do brokule, jer kada je pitanje karfiol, vrlo često je kontra pitanje, a da li i brokula treba na taj način da se vezuje. Brokula se uopšte ne vezuje. Od tih karfiol vrsta potrebno je vezati romanesko. Romanesko ako uzgajate obavezno morate da vežete kao i karfiol, ali brokulu je potrebno samo pustiti da raste i da berete njene cvetove. Kada kažem cvetove, plod zbog koga uzgajamo brokulu je cvet. Kao što sam malo pre rekla, da plod zbog koga uzgajamo karfiol jeste zapravo cvet. Sada kod samih brokula je jako važno
razdvojiti dva pojma. Mnogocvetne i monocvetne brokule. Ovo što vidite oko mene su mnogocvetne brokule i odvešću vas i kod monocvetne. Razlika je velika. Zapravo, često su baštovani zbunjeni jer očekuju da brokula da onaj veliki cvet koji kupujete u marketima ili na pijaci, a ona zapravo da neke sitne cvetove sa strane i vi ste zbunjeni i ne znate da li ste vi pogrešili, jer to je najčešće pitanje koje dobijam na konsultacijama. Zapravo, vi niste napravili grešku, to je takva sorta. Najčešće, ako kupite seme u apotekama, kupujete seme mnogocvetne brokule, jer to su ta hobi semena, dok su nekako te monocvetne brokule neka profesionalna semena ili jednom dođete do takve sorte i tu sortu nakon toga sami umnožavate kao što ja imam. Zapravo, mnogocvetne brokule imaju isti bilans hrane, samo što je mnogo cvetova raspoređeno sa strane i velika je prednost što je više berete, ona daje više cvetova. Kada vidite da se pojavljuju prvi cvetovi, a odradite berbu, skinete te cvetove, na taj način isprovocirate biljku da daje mnogo cvetova i ona će dati mnogo, čak i više cvetova na sledećim granama i nekada sa mnogocvetnih brokula imam čak i po 7 berbi. Ovo je cvet mnogocvetne brokule, ima jako mnogo tih cvetova na ovakvim kao nekakvim pazušnim delovima i mnogocvetna brokula je poznata po tome što je ovako veliki grm. Dakle, ona zaista sa svih strana njoj izlaze grane. Evo vidite, sa svih strana njoj izlaze ovakve grančice i vi ste onda zbunjeni, ne znate o čemu se radi jer očekujete ovako jedno stablo. Zapravo na svim tim granama ona će razviti cvetove. Tu će razviti cvet, evo tu razvija cvet, a to je sve jedna ista biljka. Zapravo je važno da te cvetove berete na vreme i da isprovocirate biljku da daje još cvetova. Kao što sam rekla, mnogocvetne brokule se zapravo više isplate jer imate stalno kontinuiranu berbu. Dok kod one monocvetne brokule, kada skinete cvet, vi ste završili sa berbom. Takođe savjetujem obavezan pregled kupusarica u ovom periodu zbog gusenica kupusnog belca. Vrlo su proždrljive. Samo ih pokupite i odnesite u obližnju šumicu. Eto, i lepe su. A ovako izgleda monocvetna brokula. Dakle, biljka tačno raste kao jedna odozdo, ne račva se na više stabala i u centralnoj zoni se razvija cvet. Kada se razvije cvet, onako bude veliki cvet, kada njega oberete, biljka je završila svoju vegetaciju. Takođe, cela biljka je jestiva, kada oberete cvet, skidate celu biljku. Upotrebljiva je na različite načine, od kozmetike do kuvanja, dakle bilo kakva kuvana jela. Čitavo stablo je jestivo, samo što je malo tvrđe, pa bi trebalo da se rende, recimo možete da ga iskoristite za smutije. Uzgoj keleraba je vrlo jednostavan, potrebno je da ubacite sadnicu i da čekate da ona razvija nadzemni plod, sve osim Hoffmanove kelerabe koja je zapravo podzemna keleraba, ona će da razvije zadebljali koren, to je njen plod. Tako da ja vam sada pokazujem konkretno nadzemne kelerabe, ovde je ljubičasta, ovde je bela keleraba. Kod keleraba je jako važno da uklonite ove donje listove. Evo ja ću ukloniti sve donje listove. Čim počne ovako da formira, ona će još da raste. Tu negde kod veličine teniske loptice počinjete da sklanjate ove bočne listove i onda biljka usmerava svu svoju hranu upravo u ovaj zadebljali plod. Kada je reč o kupusima, i kupusi kao i keljovi, kada počnu da se glaviče, potrebno je skidati bočne listove. Razlika između zimskih kupusarica, odnosno jesenjih, i onih ranoprolećnih jeste u prostoru koji zauzimaju. Jesenje kupusarice uvek zauzimaju veći prostor od prolećnih. Proleće nekako manje rastu. Vidite koliki su ovo već listovi sada. I ono što posebno volim jesu ti listovi koje je neophodno skidati, jer kada kupus počne ovako da se glaviči, skidamo mu uvek po 3 donja lista.
Na taj način oslobađamo prostor i za ono što se nalazi iza njega, jer ovde je gusta mešovita sadnja. Ovi listovi mogu da idu tekuće biljno đubrivo ako su oštećeni, kao malč oko same kupusarice, zato što sadrže azot, fosfor, ima dosta minerala, ili možete da skuvate ručak. A sada se nalazimo na gredici koju zovem more prokelja. Prošle godine ostala sam bez prokelja jer su mace bile male i sve rasadnike vezane za prokelj su mi uništile, tako da sada imam zaista more prokelja jer su i mace već porasle. Ovde je prokelj kombinovan sa nekim karfiolom, tu ima malo i keljova, možda neka brokula koja je promakla, ali kombinacija je spanać, prokelj, luk za mladu berbu, mnogo radiča, jer kada se ubere spanać ostaće radič i poneka blitva. Dakle, ovde pričamo o zaista jednoj intenzivnoj proizvodnji. Prokelj je zimska kultura. To je nešto što objašnjavam kroz lekciju 1 i u kalendarima. Vi možete prokelj da posadite i u aprilu. On će stajati, malo napredovati, zauzeće poziciju u bašti, ali će početi intenzivno da raste tek u jesen, zato što je u pitanju isključivo jesenja kultura. Čak prokelj na pijaci možete da kupite tek tamo negde od decembra, januara, februara, jer tada počinje berba prokelja. Ovaj prokelj je ubačen 15.7. I evo već sada vidim da jako dobro napreduje i da ću u decembru i januaru imati berbu prokelja. Prokelj je kupusarica koja raste u visinu, jer njegovi plodovi se razvijaju ovde na ovim pazušnim jamama. Vidite, on je već ima začetak tih plodova, što je jako dobro. Ali kada vidite da je porastao već za širinu 2 prsta, počinjete da mu skidate donje listove, uvek lagano, po 3-4 donja lista. Onda će on početi da razvija male kupusiće ovde u ćoškovima, odnosno pazušnim delovima, i porašće do visine koju mu vi dozvolite. Recimo, ja dopuštam da raste pa do nekih najviše 60 do 70 cm. Tada se radi dekapitacija, skida se ova centralna, odnosno centar biljke, to nije grana nego je sam centar biljke, i tada se sprečava da biljka raste u visinu i sve od hrane ide u ove male plodove. Sada ću vam nešto reći o lisnatim keljovima, jer to je jedna grupa kupusarica, ali pre toga želim da obratite pažnju i na ljubičasti kupus. Ljubičasti kupus je uvek zimska sorta, sve ono što možete da kupite kao seme u poljoprivrednim apotekama, tako da je najveća greška ako ga posejete za rano prolećnu sadnju. Uvek ga sejete u majskom rasadniku. Tu spada takođe i ukrasni kupus. Ukrasni kupus je jestivi kupus. Ja ga u ovoj sezoni nemam u bašti, ali ga zaista jako volim. Tako da i ukrasni kupus uvek ide u majski rasadnik i onda možete da berete onako one ukrasne male listiće koji su za jelo. Sa ukrasnim kupusom nemate neko posebno postupanje. Kada je u pitanju ljubičasti kupus, isti postupak kao kelji kupus. Lisnatih keljova ima puno u mojoj bašti. Imate različite sorte lisnatih keljova, ali tu spada i raštan. Zapravo, najvažnije kod lisnatih keljova je da počnete da im berete lišće. Onda kada lisnati kelj poraste do ove visine, ovaj ljubičasti lisnati kelj, počnete sa strane da berete lišće, jer na taj način stimulišete rast biljke. Uvek uberete, evo vidite koliko ću ja ostaviti, to je to, iz ovog dela raste ponovo biljka i daje još bujnije lišće. I ovo je jedna vrsta lisnatog kelja, evo ja sam ostavila za snimanje i jako je važno skidati mu bočno lišće. Ja obožavam lisnate keljove, možete da pravite svašta od njih, različite vrste jela. Svi ovi bočni listovi se skidaju i na taj način obezbeđujete uvek kontinuiranu berbu. Ovo su sve različite sorte raštana, jednako pravilo i za njih važi. Jako je bitno da mu tokom čitave sezone berete lišće. Što više listova berete, biljka daje veći broj listova. Uvek se bere mlado lišće, o raštanju imamo puno epizoda. To je jedna od mojih omiljenih
kupusarice. Kao što vidite, potpuno sam mokra, ovo je kraj naše epizode. Kao što je naša poštovanka iz učionice Kontinent 1 zatražila ovu temu i dobila je svoj vodič za kupusarice, tako možete i vi u komentaru ili u učionici da postavite neko pitanje, da nas zamolite da snimimo neku temu koja vam nije potpuno jasna. Ukoliko već ne postoji ta tema određena na kanalu, s radošću će čitava ekipa da izađe na teren i da za vas snimi detalje vezano za problem koji vas muči.